svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Sjećate se ono kad sam rekao da do 30. decembra bi bilo super kad bi skupili 10 subscribera. Ko sam ja tada mislila da će se ispaliti, da nema ničeg od toga. Pa zajebo sam se. Ok ljudi, 11 subscribera. Znači, puno hvala. Znači, ja sam mislila da će se stvarno izjevati, zajebati, ne pojma, to sad čujem. Ok, 7 ljudi. Puno hvala za to. Tako da mogu da vam samo obećam 30. decembra slavlje, znači bit će do bola, bit ćemo trambolinama, igrat ćemo Xbox, bilijar, bit će svega. Tako da ljudi, ako mi ne vjerujete, verujte mi, to će vidjeli ste, ali ajme ja se prebacimo tamo. Evo ljudi, znači evo te brojke, 11 suba, tako da puno hvala. Evo na samo ovoliko klipova, sad ću vam pokažem. Na ovoliko klipova mi imamo ljudi 11 suba. Če ne znam šta će onda biti sa malo više. Ako budemo oko, šajde sad damo neku veći broj, oko 100. Znači, nadam se ćemo ovako i ostati da ovako me podržavate, tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!